Nova knjiga Miloša Latinovića, intrigantnog naslova Četiri ludila u izdanju Vulkana, je delo u kojem su ispričane četiri priče, a jedna od njih, kao i ludilo, sasvim je lično njegovo, iskustvo samog autora i neposredno pozorišno. Poslednje četiri godine Latinović je direktor Bitev teatra istoimenog festivala. U pozorištu uvek postoji neka drama, a to je nekako zanimljivo za knjige, za literaturu, ali ne pišem ja naravno uvek o pozorištu, nego tema nekad je takva da je jednostavnije smestiti u taj kontekst. Ja sam u knjizi Četiri ludila u stvari želeo da pričam o posvećenosti umetnosti i da pričam o tome kako je danas u ovo vreme umetnost važna, kako su važni ljudi koji se iskreno od srca posvećuju umetnosti, a da to ipak neko ne primećuje. Tako da sam hteo iz te neke istorijske magline da izvučem umetnost u prvi plan i da o njoj pričam onda, ali gledajući i locirajući to na danas. Mislim da je umetnost važna, mislim da ova zemlja i ovaj narod imaju vrlo dobru umetničku podlogu, imaju izuzetne umetnike i šteta je da ta neka priča umetnosti ovde nema neku bolju podršku. Umetnost ili kultura u Srbiji nemaju nikog sem nas. Velike evropske zemlje ulažu velika sredstva u promociju kulture, dok mi još uvek nismo svesni važnosti promocije kulture, kaže Latinović. Naši umetnici se ipak ne predaju ovim teškim okolnostima, izuzetno su posvećeni, dodaje direktor Bitefa. Umetnost ili kultura u Srbiji nema nikog drugog sem nas i ne možete očekivati da bilo ko investira sa strane u našu kulturu. Mi imamo dosta primjera, ja lično, da recimo Nemačka, Španija i druge velike zemlje, evropske, pa i svetske neke zemlje, ulažu strašno puno sredstava u prezentaciju i promociju svoje kulture. Mi čak ne uspemo da uložimo ni ono što je dovoljno za neko napredovanje i prezentaciju na kraju krajeva kulture u okvirima ove zemlje u kojoj mi živimo. Tako da je to nešto što moramo da shvatimo kao našu obavezu. Znate, privreda može da trpi impute sa strane i nekako je to logično. Sa druge strane, to je diktat ovog vremena da imate investitore, da imate neku kupovinu imovine, da imate ulaganje u poljoprivredu, da imate hiljadu nekih stvari koje u tom nekom privrednom ambijentu su sasvim logične. Što se kulture tiče, neće Nemačka da uloži novac u kulturu Srbije onoliko koliko će da uloži u svoju, jer neće da uloži ništa, nego će da ovaj prostor, ako treba, mislim možda je loš primjer, zato što baš imamo dobru saradnju sa njima, ali to je prostor koji je podložen osvajanju. Hollywood je smislio da osvoji sve kroz svoje filmove, a da na taj način afirmiše neki način života u Americi ili onako kako oni smatraju da treba da se živi ne samo u Americi nego svugde. I od toga se morate boriti samo sopstvenim snagama i na način kako vi to zamišljate i kako znate šta je vaše u stvari opredeljenje. Mi imamo hiljadu momenata koji vrede da se prezentuju, da se za njih borimo, da stanemo iza njih, da ih promovišemo, a nažalost se to ne dešava. A sad, kad to prevedete još u savremenu priču gde imate stvarno jednu užasnu konkurenciju, onda smo mi u jednom baš nezgodnom položaju. Ali sa druge strane, naši umetnici se ne predaju, tako da oni pokušavaju da stvaraju, da rade, da osmišljavaju neke nove projekte, nove predstave, nove knjige u teškim okolnostima, ali su izuzetno posvećeni. E sad, tu podrška mora da bude, a nema druge nego podrška države. Sad, zbog čega glumci, zbog čega umetnici ulaze u politiku, to su različiti, ja mislim, motivi. I oni su svi opravdani, kažete i vi da će neki možda nešto uraditi dobro, ja u to verujem, ne verujem da baš svi ljudi uđu u politiku zbog lične koristi, nisam siguran u to, ali s druge strane pitanje je koliko će moći ideje da prevedu u ono što je
neka politička praksa ili čak kulturno-politička praksa. Nama treba kulturna politika ako će ljudi koji su iz naše branše angažovani politički u tome pomoći, to će biti dobro. Na pitanje da li trenutno radi na novom romanu, Latinović Krušalu kaže da pisac uvek piše. Prethodni roman, Šekspirov klijent, biće objavljen na ruskom jeziku. Pišem, pisac kaže uvek piše. Pa nadam se da ove godine neće biti ništa posebno novo. Biće jedan roman koji je već objavljen, ali zbog toga što bi trebao da bude objavljen u Rusiji, na ruskom jeziku, i što ga više nema u Srbiji, bit će objavljen u ovoj godini kod istog izdavača Vulkana. To je Šekspirov klijent i koji se nekako, koji je preteča ovog romana Četiri ludila, može da se kaže, to su dva moja pozorišna romana. A za sledeću godinu nadam se da ću završiti roman koji se zove Etape noći. Latinović je dobitnik brojnih nagrada, od kojih su najznačajnije Stevan Pešić za roman Dželat u raju i Zlatni suncokret za roman 100 dana kiše. Njegov roman Šekspirov klijent bio je 2002. godine u užem izboru za Ninovu nagradu. Miloševo poslednje objavljeno delo Shakespeareans, koje je priredio 2016. godine, predstavlja svojevrsnu ekspediciju grupe srpskih književnika koji su pošli tragom dela Vilijama Šekspira u nadi da će u tom grandioznom opusu pronaći grumen izuzetnosti.